Dobro večer. Moj večerašnji gost je primarius doktor Milan Colić. Dobro večer i hvala vam na odvojenom vremenu. I ajte od početka da krenemo sa najtežim pitanjem. Zdravstvo u Srbiji, po vama, kako je ono danas? Pa stvarno jeste najteže pitanje. Obično ostaje najteže pitanje za kraj. Vi ste... Da probijemo led odmah. Ovaj redosled. Ne znam šta da kažem. Dosta je, naravno da je mnogo bolje nego što je bilo, ali mnogo gore nego što sam zamišljao da će biti kada sam počinio se bavim privatnim poslom u zdravstvu pre 33 godine, ove godine tačno. Još uvek imamo neke boljke koje bi trebalo da spadaju neke dečije bolesti davno, davno, da budemo vakcinisani, jel, protiv istih i da je to sve prošlost. Nadam se da će se u budućnosti to ispraviti. Imamo sve resurse. Sada imamo zaista dosta, da kažem, neke prave, široke konkurencije. Mislim da je najzad država shvatila da ne postoje dva koloseka, da je pacijent jedan, da sada mnogo manje postoji ono što je nekada se dešavalo kada se nešto iskomplikuje u privatnoj ordinaciji, pa dođete u neku državnu službu, oni kažu, ako tako ti trebaš se leči kod privatnika. Kao da smo mi nekvalitetni, a oni su kvalitetni. Kao da smo mi loši, a oni su dobri. To je zaista bilo tako, pa boga mi, do pre neku godinu, a i sada ponekad upadnemo u senku nekog takvog odnosa. Ali sve manje. Mislim da više nije tako. Dosta kolega radi u jednom i u drugom, da kažem, smeru. Jednom i u drugom sektoru. I stvarno imamo izuzetno kvalitetne ljude koji rade i u državnoj službi, ali imamo jako razvijenu sada i privatnu službu, koja se naravno plaća. Ono što dobijete u državnoj se i gde pacijenti često negoduju i kažu pa mi plaćamo ceo život doprinose za zdravstvenu zaštitu, a opet moramo sve da radimo privatno. To su, čini mi se, neke sfere, neka polja koja bi još trebalo usavršiti i poboljšati, ne na štetu građana, nego, ajde da kažem, da bi država trebala to možda malo bolje da reguliše. A spomenuli ste vakcine i to je vrlo zanimljivo. Kako je napredovala su tehnologije i u medicini i u svim drugim naukama, tako se i ta informatička revolucija toliko razvila da nam je sad taj internet, umjesto da nam pomaže, nam odmaže i pravi od nas otprilike vaše neuke kolege, i sada smo svi lekari, sada svi sve googlamo i lečimo se preko interneta. Koliko je to zaista opasno? Mnogo. To je mnogo opasno. Meni je simpatično ono što je neko napisao, kaže, ako se lečite preko Googla, tražite drugo mišljenje na Yahoo. Mislim, nemojte da idete kod doktora. Ne znam što da kažem, meni je malo toga svega do ovde. Ja sam beskrupulozan i prema, čak i prema poznanicima i prijateljima. Zaista za mene antivakseri spadaju u jednu, kako bih rekao, ne mogu da kažem sad nižu, ali prosto imaju nižu svest razmišljanja. Znate, a najgore mi je kad pričam sa prijateljima ili ljudima za koje sam mislio da sam ih poznavao dobro, onda mi oni kažu, znaš, imam prava na svoje mišljenje. Ma nemaš prava na svoje mišljenje. Tačka. Nemaš prava. Ali vam deluje kao da je to... Zato što ja nemam prava, izvinite vam se, ali kad dovezem auto kod mehaničara, ja nemam prava na svoje mišljenje da li je taj auto u kvaru ili nije. Tako, on nema prava da razmišlja o tome da li treba da se vakciniše ili ne. Ako je Svetska zdravstvena rekla da treba, ako su mnogi kolegi epidemiolozi rekli da treba, pa onda naravno da treba. Ja nisam razmišljao da li ću da zavrnem rukav. Ni jednog sekunda nazvao sam svoju kolegnicu sa godine, pitao da li treba, Vera, da se vakcinišem. Naravno da treba. Kojom vakcinom misliš da je najbolje? Tom, izvolite. A ne da neko kaže, a pogotovo ljudi, čini mi se, koji su javne ličnosti ili koji imaju milione sledbenika iza sebe, oni stvarno to sebi ne bi smeli da dozvole, jer to je rizik po stanovništvu. Evo, gledamo sada, ajde da stavimo sad COVID koji je ostavio velike posljedice, ali pogledajte, sad ulazimo u epidemiju malih boginja. Pa to je katastrofa. Pa šta čekamo? Da nam se vrate velike boginje, da umre par stotina miliona, pa da kažemo, ok, ajde da se uozbiljimo. Treba da se vakcinišemo. Ja sam stvarno šokiran da ljudi mogu da imaju, ali to je sve posljedica brzine u kojoj živimo. Vam deluje da je ta priča o vakcinaciji došla kao dobar lakmus papir, ovo što ste rekli, da se odredi i da se vidi kako ljudi razmišljaju, na kom su, ali zaista nivou svesti, dakle, da ljudi koji se apsolutno u medicinu ne razumeju, preispituju odluke tih istih lekara. Znate kako, ja bi, da mogu da se pitam ili da sam država,
Znači, lekarima, antivakserima oduzeti licence po svaku cenu. Tačka. Ti nemaš prava, to je direktan atak na ono što je država propisala. Ne naša država, svaka država. Mislim, mi treba da štitimo stanovništvo od toga. Znači, ne može sad lekar, ti lekari koji dolaze i pričaju, ne znam, trudnicama, majkama, sa decom i tako dalje, koji su antivakseri u domu zdravlja, čuo sam da ima takvih slučajeva, ja ne mogu da verujem. Verujte mi, mene sramota kad čujem takve komentare. Vi znate koliko vaši kolega gostuje, ne mnogo, ali ima oni koji gostuju po televizijama i zastupaju javno tu priču. Znam, pa mene kad god vidim ovog profesora, kako zove? Nestorović. Nestorović je mene sramota. Kao kad ustane pijani svat na svatbi, znate, ćete da lupi nešto. Mislim, ja stvarno više ne mogu da... Ja neverovatan čovjek se bavi u redu. Ja nemam ništa protiv, nek se bavi izdavanje knjiga, nek se bavi, ne znam, nekom trećom dimenzijom, nek se ovaj se... Ali nemojte da, kolege, da budete antivakseri. Poznam čoveka iz vremena kad sam bio njegov student, on je stariji od mene čovjek, bio zaista izuzetan tip po svakom, da kažem, pitanju, i elokventan, i obrazovan, i pričao. Ali ovo, ovo su čiste gluposti, kako da kažem. Vaša karijera je zapravo krenula, zašto sam vas pitao odmah, jer vi donekle i poznajete, radili ste prvo u državnom zdravstvu, krenuli ste u urgentnom centru od njegovog osnivanja, kasnije ste prešli u privatnu praksu. Kako je tada izgledalo, znači to su, vi ste nekih 80-i, na primjer, ne znam, 67 ili kad krenuli, do 94. ste bili, već 90. je počela se raspada i država, kamoli zdravstveni sistem. Kako pamtite te godine u urgentnom centru? Znate kako, kad ste mladi, onda sve imate, onako, da kažem, u jednom ružičastom ocijaju i ja to pamtim po nekim lepim trenucima. Ali kada stavim, što kažu, prst na čelo, pa razmislim o tom vremenu, to je stvarno bilo teško vreme. Jako teško vreme. Bilo je jako teško reći pacijentima, molim vas, ja vam spisak, idete u apoteku tu i tu, kupite konac, kupite gazu, kupite antibiotik, pa dođite da vas ja ušijem. A čovjek, na primjer, krvari. Ili njegov prijatelj ili rođak mora da ode da to uradi. To su stvarno bile godine kad, znate, ne možete organski da prihvatite da treba tako nešto da izgovorite pacijentu jer on je došao po pomoć. Da ne govorim o tome da smo imali autobuse i kamione ranjenika u svako doba dana i noći, da su to bili vreme bezakonja kad su bili obračuni po splavovima, pa onako polupijani, polunaoružani ili naoružani ulaze u sred noći na dežurstvo i nastavljaju obračun u hodnicima urgentnom centra. Gde ja kažem policajcu koji dežura ispred sobe pokojnih nekih kriminalaca da ih sada ne nabrajam i tako dalje. On kaže, pa ja sam poštar, slučajno su me ovde dovukli, ja ću prvi da bežim ako dođe. Oni dolaze i noću kao gestapo nekada marširaju hodnicima urgentnog centra, naoruženi traže pacijenta s kojim će da se obračunaju do kraja. Znači, to je vreme kroz koje smo stvarno prošli. Ne mogu da kažem da ga sa te neke profesionalne strane pamtim da kažem, nekim lepim stvarima. Opet je to jedno za hirurga, jer ja sam završio opštu hirurgiju i radio u urgentnom centru. Za hirurga je to ogromno iskustvo, zaista jedno veliko, veliko iskustvo. I ono o čemu javnost mnogo ne zna, vi ne pričate mnogo, a to je da vi 94. ako sam ja dobro video, odlazite u Južni Sudan. Jeste. I šta vam bi? A uvek me... Zašto vas pitam šta vam bi? Da gledalci znaju, tamo nije bilo, tamo je bio rat. Tamo je bio žestoki rat i ta zemlja je danas nezavisna zemlja Južni Sudan. Tada je bila u sastavu Severnog Sudana. Ja sam dugo bio na listi, ajde da kažem, ratnih zločinaca 10 godina. Od 94. nisam mogao da kročim u Kartum, na primjer, ili bilo mi je zabranjeno, jer sam bio član norveške nevladine organizacije NPA, Norwegian People's Aid, to je onaj zeleni krst. I danas je to jedna od najvećih humanitarnih organizacija u svetu i nalaze se na mnogim mestima gde su krizna žarišta. Djelim, ja sam kao mlad čovek, kao, da kažem, relativno mlada, iskusan hirurg, želao neka nova iskustva. Imao sam, ja uvek se šalim, imao sam neke 3-4 velike želje u životu, pa jedna od njih bila da budem ratni hirurg, jedna je bila da skočim iz aviona, jedna je bila da prejedrim Atlantik i jedna da se spustim niz Amazon. Ispunio sam sve 4 za sada, čekam da se pojavi u ovim poznim godinama i neka peta. Ali, eto, tada se pojavila ta neka šansa. Moram da priznam, tada sam bio, ajde da kažem, rodio mi se sin, bio sam mlad i u braku, a i malo dete. Mi smo tada imali plate 4-5 maraka u urgentnom centru.
ja ovde nisam pitao za novac. On je zaista bio daleko veći. Ja sam samo rekao, ja želim da odem tamo, da vidim kako to izgleda. A ste znali kakva je situacija tamo? Nije bilo interneta. Znači, ja sam znao da je tamo neki rat, nisam znao tačno kakav od mog... jedna žena koja je radila tamo, Amerikanka, od mog kuma i tako dalje, poznanica, pa sam ja tako nekako otišao tamo. Nisu me pitali, kada sam otišao u njihovu kancelariju koju su imali ovde u Srbiji, on mi nije čak ni pitao za diplomu. Hirurg, hoćeš da ideš u Južni Sudan? Nema problema, evo sutra svi su verova karta prve klase, odlazim za Nairobi, iz Nairobija letim u to neko područje, pucnjava od ozdo, avion ima prinudno sletanje, lomi točak, ne znam, pilot lomi nogu. Vi ste pri prvom dolasku mogli u stvari da poginete. Pri prvom dolasku je bilo vatreno krštenje. Ja sam tada, pošto sam radio paralelno i bavio se novinarstvom, poneo profesionalnu kameru i sve te trenutke imam zabeležene i dokumentovane negde. I ja to sve slikam, dolazim, nisam znao, mi smo tamo stigli u neko, ajde da kažem, kameno doba. Tamo žive jedan entitet poseban, taj narod se zovu Dinke. I oni su svi muškarci visoki, gotovo 2 metra. Tanki, visoki, namazani pepelom, polugoli, namazani pepelom da ih ne bi ujedali komarci, kalašnjihovi redenici, jer gde sam ovo došao, da li je ovo moguće. Uvijek jedan divan narod u suštini. Dolazim, odmah me zovu i kažu hitno da se radi carski rez. Kažem, ljudi, ja nisam ginekolog, mislim, ja jesam urgentni hirurg, ali ipak carski rez. Pa kaže, 8 žena je umrlo, pre toga nima ko da uradi. Naravno, ja sam samo gledao kako je moj ženi rađen carski rez, to je bilo jedino moje iskustvo. Kao iskusan hirurg, uradio sam taj carski rez, dete je bilo u 2., 3. minutu napolju. Ja sam doživio tamo veliku slavu, pošto, mislim, među tim plemenom koje je tamo bilo, jer je ta žena preživela, ali interesantno je, vraćam se u kamp gde sam bio samo još jedan doktor, epidemiolog, koji nije mogao da mi pomogne ništa, jer mu to nije specijalnost. I ja se vraćam i, pošto je on došao posle mene, u stvari, ja ga pitam kako je ona žena koju sam operio sa carskim rezom. Kaže, pa je pravo u džip, vraćam se nazad, vidim da je sve u redu. Vraćam se nazad, kažem, šta ti je, sve je u redu, čoveče. Pa kaže, oni sam ti rekao da je, a to je kod njih znači kao sve je okej. Tako da je to bilo jako smešno. Onda ja pitam, a gde je sad kolega koga treba naslediti, Norvežanin profesor? I oni se malo tamo uzmuvaju i kažu, on nije tu, ali tu je njegov dnevnik, on je poginuo. I onda ja shvatim u stvari gde sam i koliko sam strateški važna ličnost, jer oni nisu imali ni jednog doktora u okolini. Međutim, ljudi sa kojima sam radio, to je najdivniji svet iz ove profesije koji može se zamisliti. To su, kao i stripa Korto Malteze, Norvežani, Irci, Amerikanci, svi onako iz najbolje volje su tu da pomognu tom narodu i to je onako baš svi za jednog, jedan za sve. Tako da je to bilo stvarno nevjerojatno. Hteo bi to da mi opišete malo detaljnije, ali ti uslovi, to su nam bili šatori, temperatura preko 40. Ja mislim da nema ko nije gledao onu seriju Nash. Mesh, je li tako? I znam da je glavni glumac Alan Alda insistirao da svaka epizoda barem u jednom kadru prikazuje to šta su ti ratni hiruzi, glumci, ali da bi se prikazao sav užas rata. Iz vaše perspektive, dakle, vi kao hirurg dolazite tamo i sa čim se suočavate? Negde ste rekli, to su bile povrede od toga da je nekog napao nilski konj, pa eto, do carsko... I toga je bilo. Zaista, to su bili i ratne rane, i ujedinilskog konja, tada nisam ni znao, mislim, to je izvor Nila praktično, Belog Nila, i pošto ja obožavam ribolov, onda su mi pitali, kaže, pa hoćeš da ti nešto dostavimo, jer nama jednom u nekoliko dana prođu aviončići, izbace Norvežani pakete sa hranom, jer tamo hrane nikakve nije bilo, okolo je maltene pustinja i tako dalje. Pa rekao, donesti mi jedan štab za pecanje da ja prekratim vreme, pošto stvarno to volim kao hobi. I oni mi to donesu i krenem na izbor Belog Nila, krenem sam čovjek sa kalašnjikom. Rekao, šta je sad ovo? Šta će mi on? Znači, bilo mi je sve jasno kad sam došao na obalu, odmah 2-3 nilska konja skaču i kreću prema vama. I on, bežimo nazad u džip, jer to je teritorijalna životinja koja štiti svoju teritoriju i to je katastrofa. Imao sam jedan slučaj gde je napao ribara, otkinuo mu nogu, mislim, ne znam ni ja kako je, ja sam radio neku amputaciju. Znači, to je
stvarno su uslovi bukvalno kamenog doba. Ono što je ovaj, kako se sve to dešavalo i kažem, svi ti ljudi koji su puni entuzijazma, taj Norvežan, jedan je vozio Oslo Tokio Jumbo Jet i rekao, jao što je ovo dosadno, ne sad vozim ovaj aviončić kojim dovozim ljude. Drugi Irac je čovjek koji je bio misionar, koji je praktično prevodio njih iz paganstva u hrišćanstvo, jer su oni, jel nisu ni znali ovaj, za Boga. On je skinuo mantiju, oženio mis Južnog Sudana, Irac, naravno, pija sva pića pred sobom i ovaj, onako, da kažem, jedan izuzetan čovjek koji tako, tamo organizuje celu tu misiju da postoji, da radi. Medicinske sestre koje su došle tamo iz Osla, iz Stokholma, iz, ne znam, veoma razvijenih sredina, tamo su davale sve od sebe da radi. Onda kad se utopite i kad dođete u neku takvu atmosferu, da, zaista automatski dajete sve od sebe. Vi u stvari trebali ste 6 meseci da ostanete, trebalo ali... Trebalo je 6 meseci da ostanem, ostao sam 6 nedelja. Razlog je također čudan i interesantan i nisam mogao ni da verujem da je to zaista tako. Nas su svaki dan bombardovali Antonovima, to su stari avioni gde oni otvore gepek i ručno bacaju granate. I ovaj, tog trećeg dana prestanete se plašiti, pošto to vetar uvek negde odnese i to nikad ne padne gde treba. I jednog dana ja dobijem bebu da operišem, to stvarno nisam znao, i pitan gde je prva bolnica, kažu misionarska bolnica u Ugandi. I tog dana ja odem sa vozačem u Ugandu, usput je bila postavljena neka zaseda, videli smo spaljan jedan kamion u kome su mislili da sam ja, i tako sam shvatio da sam toliko važna ličnost u tom trenutku. A Šakal, francuski državni neprijatelj broj 1, je živeo u Sudanu. I Sudanci su ga izručili Francuzima, jer je on uradio ono što je radio, čini mi se, na Porodeklinjan Kuru, ne znam koja godina beše. Oni su ga izručili i dobili 4 Miraža nadvučna aviona. Taj dan kad sam ja otišao u Ugandu, oni nisu došli tim Antonovima da ručno bace granate, došli su Miražima i sravnili sa zemljom ili napravili ogromnu štetu, mnogo ubijenih, spaljenih bolnica, spaljene. I ja kad sam se vratio sa ovim vozačem, prijateljem, pilotom, Norvežaninom, mi smo zatekli paka od prizora, pozvali avion koji je došao po nas i vratili se nazad. I onda sam ostao 6 nedelja umjesto 6 meseci. Ali to je potpuno neverovatno, je to neka sreća. Ja sam zatekao tada novinara Engleza sa BBC-a i on je rekao, jao, pa imaš profesionalnu kameru, jer sam ja to sve snimao. Na kraju, kaže, imaš profesionalnu kameru da mi daš ovaj, snimke. Kažem, ne može, možemo samo da napravimo zajedničku reportažu, i ta reportaža je objavljena, ovaj, i on je mene i potpisao, i dvojezično ima ovaj, na engleskom, i titel na srpskom i tako dalje, i BBC Channel 4 je objavio to, zvalo se, a ja mnogo puta na Studio B, Sudan, zaboravljeni rat. Ja imam to u dokumentaciji, jako sam ponosan na to što sam uradio i napravio, jer prosto ovakvu priču kad pričate, onda ako je ne dokumentujete nečim, maltene na granici, ovaj, da kažem, neke fantastike, jer tada nije bilo ni interneta, ni nekih brzih informacija kako se šta dešava, kada, ipak je to 94. godine bila dosta daleko. Da, i vi zapravo kad se vratite u Srbiju posle toga, to vam deluje kao odmor na neki način. Apsolutno je bio, jer je u tom trenutku kad sam se ja vratio, izašao iz cele te priče, vratio se nazad, zagrlio ponovo svoju porodicu. Shvatio sam u stvari gde sam bio, ali shvatio koliko sam bogatiji za jedno veliko iskustvo. Ono što mogu da kažem, da tada nisam bio vezan porodicom, da to vete nije bilo malo. Ja bih ostao sa tom ekipom, preselio bi se verovatno iz Južnog Sudana u neko drugo mesto, jer prosto vas pleni, kako da kažem, taj odnos koji se retko viđa na ovoj planeti, svi za jednog, jedan za sve. Stvarno smo tako funkcionisali i mislim da je to zaista teško naći. Zašto se odlučujete da se bavite, ono, mi to zovemo danas estetskom hirurgijom, to je u stvari rekonstruktivna hirurgija, plastična rekonstruktivna hirurgija. Šta vas je privuklo? Sad, ja pretpostavljam da oni koji gledaju će reći novac, ali pretpostavljam da nije to. Ne, uopšte moram da priznam da nije novac. Zato što tada, pre 30 i nešto godina, vi niste znali da će ovo biti, ajde da kažem, jedna od profitabilnijih delova medicine uopšte. Da će to biti operacije koje su tražene, koje koštaju, za koje se izdvaja novac i tako dalje. Zaista nije bilo tako i nismo znali da će to uspeti i da će postići ovakvu neku popularnost u celom svetu, pa naravno i kod nas. To je jedna divna disciplina. Moj brat je bio profesor, on je preminuo, profesor plastične hirurgije, stariji od mene 4 godine, i nekako sam ja kroz njega hteo uvek da
sve operacije koje sam završavao, završim na neki, iako sam radio u urgentnom centru, neki lepši način, pogotovo kad su to mladi ljudi. I nešto čini mi se sam otkrio i u sebi da volim taj neki deo estetike. I onda smo krenuli da to polako gradimo. Prvo je to bio neki estetik studio 89. godine, pa 90. neka, onako da kažem, mala ordinacija. Tek 91. godine čini mi se da je zakon dozvolio da se osnuje preduzeće za pružanje zdravstvenih usluga, pa smo krenuli to, onda čini mi se 92. treće, čini mi se ordinacija, onda sam ja 94. dao ovaj otkaz i tad otišao u Sudan jer nije moglo da se živi od ovoga uopšte. A onda kad sam se vratio, već je postojala neka baza i neka podloga i nekako smo samo nastavili da se time bavimo sve više i više. I ja kažem, danas ljudima, znate kako, to je bio jedan pacijent mesečno, pa je onda prošlo dosta vremena da bude jedan pacijent nedeljno. Pa još dosta vremena da bude jedan dnevno, pa tek danas posle 33 godine imamo listu čekanja. Mislim, sad dobro znamo Starleta, to tad nije postojalo. Ko je prvo imao i novca i ko se uopšte odlučivao da se podvrgne onome što mi danas znamo kao, što vi ne volite da čujete, ugrađivanje silikona, ništa se ne ugrađuje naravno, ali estetskim operacijama. Znate kako, to je, da kažem, negde avangardno počelo, i neke javne ličnosti su iznele, da kažem, teret toga. I tako je to i u drugim zemljama, pa je tako bilo i kod nas. Ali je potpuno drugačiji pristup bio. Tada su stidljivo dolazile žene, muškarci, partneri su ih ostavljali daleko od ordinacije da ih slučajno neko ne vide da tu ulaze. Čekali, gledali, neki nisu ni hteli da vide šta je to tačno, kakav će tu rezultat biti. I prošli smo kroz zaista jedno čudno vreme, teško vreme. Ja sam napisao jednu knjigu priča koja se zove Moje novo ja. Po tome je pravljeni serijal pre 10 godina na Prvoj televiziji, pa sam ja od njih tražio da to ime zadržim jer mi se zaista dopalo. Ali to su anegdote iz plastične hirurgije. Nešto što smo mi proživeli u Laguni, može to da se nađe i kupi i tako dalje. I sad ja to poklanjam pacijentima uglavnom. Ali to opisuje taj neki period i te neke anegdote koje su se tada dešavale. Neki su bile anegdote, ali neke, boga mi, nisu bile baš naivne priče. Ali došla je, na primjer, žena koja nije htjela da prizna da pije šaku lekova kardioloških raznih, posle operacije šlogirala, da nam je rekla, ona bi bila operisana, samo bi mi to dali sve intravenski, a onda je došao muž da se obračunava sa nama, ne znajući da smo mi visoki profesionalci, jer je mislio da se to, eto, u nekom stanu na trećem spratu u garsonjeri, gde smo počeli u privatnoj ambulanti, priručnoj, da radimo, pitaj Boga gde smo radili, šta je to, gde smo mi pogrešili. Znači, bilo i takvih slučajeva i trebalo je izneti i proći kroz tako nešto. Ili pacijentkinja koja je ušla sa nekim svojim partnerom koji je bio veoma problematična ličnost, htjela da se, i radili smo i silikone za povećanje gluteusa, zadnjice, jedno od prvih, pa ste, to su 90. godine. Mi smo stvarno, mislim da niko pre nas, pre toga nije radio takvu vrstu operacije, takvu vrstu hirurgije. On htjela se rastane od njega, pošto nije mogla da bio agresivan. On je nekoliko godina kasnije, ona je ušla u anoreksiju, prestala da jede. U sred noći, 3-4 godine posle operacije, dolazi ona i dolazi sa njim. On počinje nama da preti i kaže, a sada... A meni je bilo žao nje, jer rekao, ja ću da operišem i neću naplatiti ništa. Ona kaže, ne samo da neću da naplatite, nego ću da je vratiti onaj novac od pre 3 godine što ste naplatili. Ja kažem, ne pada mi na pamet. A on kaže, ne pada na pamet, doktor, izvadi kašikaru i stavi na sto i obrne ovako. Ja kažem, izvinite, evo, vraćam sav novac, evo i taksi i tako dalje. I onda se jave dušebrižnici i kažu, pa što nas nisi zvao, Cole? Mi bi zvali ovoga, onoga, uradili bi ono. Ma pustite vi to. Kada pukne bomba u bolnici, u ordinaciji koja je tek, za koju smo jedva skrpili instrumente i počeli da radimo, šta će onda da radim? To su ljudi koji nisu prosto bili pri čistoj svesti. Ili takvih nekih primjera ima iz onog vremena koliko hoćete. Naravno da postoji i mnogo lepši i mnogo lepi primjera sa čovjeka to seti ovakvih nekih situacija kroz koje smo mi prošli, da bi onda zakon polako negde otkrivao, da krije, ne kažemo, otškrinuo vrata. Instrumenti do kojih smo mogli da dođemo, pa to su bili pakistanski instrumenti za jednokratnu upotrebu. To je bilo nešto što smo pozemljivali, što smo dorađivali. Mene, sjećam se, komšija pita za aparat za liposukciju, komšija, ovo neka nova kata za kupus, šta je ovo, mislim. Silikone koje sam prve uvezao u Srbiju, mislim, nismo imali silikonske implantate. Ja dolazim na carinu i kažem, evo, ja bi ovo da uvezem. On kaže, ne mogu ti tarifiram ovo, kaže, imam samo silikone za diktovanje prozora, ako može to da prođe. Danas već imate 5 renomiranih kuće ili 10 koje uvoze najkvalitetnije
implantati kad me dođu pacijenti pa pitaju, kaže, jel te radite sa ovom ili onom firmom ili ovom? I kaže, znači šta, prošli smo kroz to davno, to za mene BMW, Mercedes i Audi, meni sve to isto. Sve je to jednako nemačko, dobro, kvalitetno, ali naravno mi imamo ceo range svega toga da bi mogli pacijenta opružimo maksimalno dobar kvalitet, jer suština je da mi živimo od zadovoljnih pacijenata. Neki implantati im su različito profilisani, neki viši, a niži, neki užija, širi i tako dalje. Tako da, da bi njima pružili kvalitet, imamo sve to, ali tu smo zaista daleko odmakli. Ali te neke 90. će ostati nezaboravne po mnogo čemu. Vi ste, ja mislim, vaša bolnica je prva uradila te prve četiri neke rekonstrukcije u dojki posle operacije kao posledice kancera. I tu mi je negde važna tema zato što se to provlači dosta po medijima. Svi znamo da se apeluje da žene rade samo preglede, koliko je bitno da u toku svog života urade mamografiju, ultrazvuk i tako dalje. Ajmo sada nešto čime se vi usko bavite. Dakle, kada se ugrade, to jest kada žena stavi silikone, koliko to može da oteža ne samo njen samo pregled, nego sutra kada ona odlazi na mamografiju, na ultrazvuk, da li to uopšte nešto smeta? Pa, evo, znate kako, to je uvek pravo pitanje, bez obzira što je mnogo. Mislim da ne treba da prestanemo da radimo na tome, da to negde naša misija da objasnimo pacijentima šta može, šta ne može. Ja, pošto sam, da kažem, opšti hirurg, pošto sam počeo i bavio se tome, i bavio se uže karcinomom dojke, rekonstrukcijom dojke u jednom periodu specijalizacije, to je sada već neka 97. godina, kada sam prvi put otišao kod legende profesora Jean-Yves Petit-a na Onkološki institut u Milano, na usavršenju sa profesorom Miroslavom Granićem, čuvenim našim onkologom, s kojim sam i dobar prijatelj i saradnik i dan danas sarađujemo. Mi smo otišli na usavršavanje tamo i gledali, kako da kažem, krali znanje u tom trenutku na neki način i krali te neke moderne stavove. To je danas institucija koja, da kažem, diktira negde pravce u toj nekoj onkološkoj hirurgiji koju mi negde i dalje sledimo. I onda smo došli dotle i videli da je u stvari ta neka primarna rekonstrukcija dojke nešto što je najvažnije kada žena shvati da ima karcinom dojke. Naravno da svako živo biće, bilo koje gde je karcinom, samo želi da ga što preliminiše iz tela. Ali kada se završi taj proces, prvo, naredno, najvažnije pitanje je rekonstrukcija dojke i vraćanje te neke socijalne komponente. To nekog osjeća da je ona ostvarena kao žena ponovo. Naravno, tih 90. godina nije bilo sredstava za tako nešto, pa ni danas mi moram da priznam i koliko god mogu uputim jednu kritiku, iako se dosta odmaklo u tome našem zdravstvenom sistemu, jer najbolji rezultati se postižu i taj pacijent je najjeftiniji za društvo i za socijalno osiguranje, da se odmah uradi primarna rekonstrukcija, a ne da se dojka amputira, a onda da se posle toga u nekom drugom aktu radi rekonstrukcija dojke posle 2, 3, 5 godina i tako dalje. Danas je ta granica stvarno spuštena. Danas imate i žene ispod 30 godina sa karcinomom dojke. Što je neverovatno. Ranije smo rekli, ne treba da se radi mamografija pre 40 i neke 50. godine, nemoguće da se pojavi karcinom dojke. Nažalost, moguće. Moguće i ispod 30. godine. I onda se sećam kada sam došao na Onkološki institut i doneo sam srećan gomilu materijala, nove tendencije, rekonstrukcije i tako dalje. Jedan stari profesor pokojni kaže, a šta ti je važno da je njoj živa glava na ramenu i tako dalje, kakve veze ima, da li je dojka rekonstruisana ili ne? Neverovatan odgovor koji je danas naravno nemoguć. Ali tada mi je došlo, znate, da pitate uvaženog profesora, izvinite, da neko odseče testise vama ili muškarcu nekom, da li bi rekli, pa važno da je živa glava na ramenu, nema veze što nema. Znači, hoću da kažem, a pogotovo kad je mlado biće u pitanju. A onda dođete u situaciju da, na primjer, zdravstveno ili ne znam šta odobrilo tu jednu stranu, jer je karcinom na jednoj strani. A šta ćemo sa drugom dojkom koja je potpuno drugačija od ove? Znači, rekonstrukcija mora da bude obostrana, mora da se simetrizuje, sinhronizuje, da to telo ponovo ima harmoniju koja je imalo i tako dalje. Zato je potrebna i hiruška veština, zato je potrebno da zajedno rade i plastični hirurg, i opšti hirurg, i onkolog. To ponekada imate u jednom čoveku, ali ne mogu svi sve da znaju. Ne može opšti hirurg da zna sve ono iz plastične hirurgije, niti plastični sve ono iz opšti, tako da je posebna, da kažem, specijalizacija i posebna
posebna teritorija koju treba osvojiti. Mi smo osvojili na neki način, mi to danas znamo da radimo, ali još uvek kaskamo za tim nekim trendovima. Na primjer, kod nas mislim da imate odobreno preko socijalnog, čini mi se da imate nekoliko stotina implantata, sve zajedno, potreba je bar za nekoliko hiljada, da ne govorim i... Da, ali šta ćemo sa, da, sa mladim, ali eto, uslovno govoreći, znači kada žena se odluči, zdrava žena, da stavi implantate, a želi da kontroliše redovno, dakle... Moguće u potpunosti, znači moguće u potpunosti, ono što treba da se, a sad mislim da je ta generacija već uveliko otišla u penziju, tako da kad su stari rengenolozi pričali, pa ne može da se vidi i tako. Znači, eventualno treba kod klasičnog rengen snimka da se radi profilni snimak, jer ovaj AFA snimak daje bele senke, ali u principu sva druga diagnostika, skener, mamograf i tako dalje se rade potpuno normalno. Međutim, samo terapeut taj koji će raditi diagnostiku, on mora da to, na to da bude upozoren i da to zna. Znači, potpuno normalna diagnostika i to zaista nema nikakve veze. Ono što isto, mislim da ljudi ne znaju, Južna Koreja je hajde da kažem, hram plastične hirurgije, tamo kažu da se obavi, ne znam, milion zahvata godišnje i tamo je vrlo specifično šta žene rade. Bele kožu, prave, to vi znate bolje kako se zove ta tehnika, da oči deluju veće i rade nos. I sad postoje naravno predrasude da one to rade da bi više ličile na belkinje i tako dalje, ali u poređenju s tim šta se kod nas najviše radi? Sad ću vam ispričati, to je možda malo smešna anegdota, pošto sam ja dosta i boravio po tim, da kažem, zemljama gde je žuta rasa dominira, i u Kini, i u Japanu, i u Koreji, i tako dalje. I pre jednu deseta godina odem ja u Kinu i sad pričam sa gradonačelnikom jednog grada, Chengdu se zove, i pričam, kažem, on, šta ste vi pozanimali? Ja kažem, ja sam plastični hirurg. Jao, pa to nama treba, pa nama to toliko treba. Oni imaju neki kompleks iz nekog razloga koliko mi cenimo i koliko nam se dopada ta neki njihov orientalni look, orientalni izgled tih kosih očiju. Oni bi želeli da isprave oči da što više liče na belkinje, da ti nose izglede drugačije, da što više liče na belkinje. Što je po meni potpuno pogrešno, ali šta ćete, to jednostavno toliko je traženo. I sad mene pita, on kaže, dobro, ja čuo sam i tako da, kaže, šta vi radite, reku, imam svoju bolnicu. I pita on, kaže, kolika je vaša bolnica? Moja bolnica je, na primjer, 450 kvadrata, on kaže, 500 kvadrata. Kaže, koliko? 500 kvadrata. Kaže, to ćete nešto da vidite. I da čovjek me odvede u građevinu, koja je pored, sednemo u kola i odemo, koja je, na primjer, kao pola našeg VMA, znači jedno 20-30 hiljada kvadrata, otprilike, gde sve funkcioniše. Vrata se otvaraju, sede medicinske sestre, spratovi idu, neki ljudi u belim mantilima, a nema i doktora. Odnesu za plastičnu hirurgiju prazno skroz. Kaže, evo možete početi ovde da radite sutra, prazno je, ima, pitaj Boga koliko desetina hiljada kvadrata. Hoću kažem, tolika je potreba neka kod njih. Kod nas? Mislim, kad uporedite sa početcima karijere i sada, šta je to što se traži kod nas? Povećanje grudi je jedna od operacija koja će zaista uvek imati negde, da kažem, primati, biti jedna od vodećih i jedna od najviših. Mislim da je to negde možda 25-30% negde našeg posla. To neko povećanje grudi, odnosno uopšte korekcije dojke, da li su to povećanje, smanjenje, simetrizacija, asimetrija, veliki je dijapazon tih operacija koje se rade na grudima. Druga po veličini koja nije bila nekada zastupljena je nos. Ono na što bi ja evo iskoristio, pošto smo sad u vedima pričamo, molim vas, nemojte da idete u Tursku. Ne znam više šta da kažem, šokiran sam. Ja razumijem da su turske serije interesantne i da oni stvarno imaju posle Hollywooda i Bollywooda možda najveću produkciju i da imaju para koliko hoćete. I Turci su svaka im čast, velika imperijalna sila, dokazali su to kroz istoriju svim i svačim. I ogromni su i u hirurgiji i u medicini uopšte i u plastičnoj hirurgiji. Oni su vele sila. Ali, ja ne razumem potrebu naših ljudi kad mi ovde imamo kapaciteta u privatnoj praksi, koju jako dobro, zaista i kvalitetno radimo, mi možemo da uradimo sve ono što rade oni. Da vi dođete, ja se slažem da neko ode, ne znam, neko je verovatno dosta ljudi bilo na aerodromu u Istanbulu, svi šetaju sa čalmama, jer gomila muškaraca ide tamo na transplantaciju kose. Ja lično nikada ne bi otišao i otputovao iz svoje zemlje, pa zar nije bolje da je moj terapeut, hirurg ili bilo ko tu negde na kilometar od mene, da mogu da odim i da kažem,
izvinite, ovo nije u redu ili ovo je se iskomplikovalo ili šta da radim i tako dalje. Mi za tu konkretnu transplantaciju kose imam vrhunski mladi tim i dajem garanciju. Ako kažem 1000 transplantata, može dobije 1100, ne može dobije 900. Može da ih izbroji kako voli. Nemoguće, u Istanbulu imate 600 registrovanih institucija za transplantaciju kose. Pa nemoguće da su svi dobri. Pa nemoguće da imaju 2000 doktora koji će da radi transplantaciju kose. To rade neki priučeni ljudi. Ja hoću da kažem, nosevi, svi isti kao pod presom. Ja se slažem da oni to dobro rade, ali svi su potpuno isti kao da imaju neku modlu koju stave, urade. Otišla je, ne znam ko je o tome pričao, od nekih poznatih estradnih zvezda pevačica i onda su sve pokrile za njom i svi imaju isti nos. Da, svi liče, nevjerovatno. I svi liče. Mislim, meni, ja sam potpuno šokiran. Zašto to ljudi radite? Ja kažem, ok, tamo sigurno, da dođete do pandana mog, koji ima 33 godine iskustva iza, vi ćete da platite 10 puta veću cenu nego kod mene. A platit ćete jeftinije nego što je naša cena kod nekoga koja je no name i kome ćete možda budete sedmi pacijent i koja čiju možda bolnicu nećete imati otvorenu ako dođete na kontrolu posle 20 dana. Znači, gledajte, to su stvari, zaista... Spominjete nos, ima tu i komplikovanih, mislim, ja sa to laički kažem, komplikovanih, da smanjenje želuca, ugradnja balona, gomila, bar ono što čujemo iz medija, ide u Tursku. A to se radi kod nas, je li tako? Naravno da se radi kod nas. I ja garantujem i siguran sam da se radi u proseku na višem nivou. Jer gledajte, ako neko ide tamo da uštedi, pa nije to kožna jakna koja će da plati ovde 1000, a tamo da plati 500. I da nije važno da li će da postoji i da li to uradi u kapali čarši u nekoj radnji i tako dalje. Znači, bez namere da bilo koga uredim. Ali hoću da kažem, mi zaista imamo jedan nivo te struke i to sve mogu po vrlo sličnim cenama da dobiju kod nas, ako ne i ponižim, a da ne govorim zaista o kvalitetu. Prema tome, moj stav, ja zaista eto, plediram da se u principu, da se to radi ovde. Kad smo sad već spomenuli, to je postalo poslednjih nekoliko godina vrlo popularno, ljudi neće na dijete, nego ajmo pod nož. E sad, pretpostavljam da nije svako kandidat. Kako procenjujete da li je neko za ugrađivanje balona, za smanjivanje želuce ili nije ni za jedno ni za drugo, nego, ne znam, probuši kašiku i smanji klopu i smršaćeš? Pa znate kako... Izvinjam se, zato što imam utisak da svi misle da je to lakši metod. Mislim, zato što se tu ide pod nož, ide se pod opštu anesteziju. To je operacija. Dakle, nećemo da se šalimo, rizici su određeni. Dakle, nije svako siguran sam kandidat, a imam utisak da svako ko ima više kilograma sebe vidi danas, nema veze, ja ću da platim, neko će drugi rešiti moj problem. Da. Pa jeste, mi smo skloni, mislim, u stvari ljudsko biće je sklono da ako je moguće da neko reši problem za njega, naravno. Ja sam osnovao udruženje za hirurško lečenje gojaznosti, jugoslovensko, znači bili smo Jugoslavije još. I mnogo sam zaista radio na tu temu. Skoro sam čuo neko kaže, evo kao radimo metodu ugrađivanja balona za želudac od nedavno, vrhunski stručnjaci to radi kod nas. Meni je bilo glupo, kažem, ljudi, ja to radim 23-4 godine, čini mi se. I imamo mnogo iskustva u tome. Velika je to i dugačka je to priča. Naprimjer, evo tu operaciju konkretnog, sad govorimo, smanjenja želuca, hiruškog lečenja želuca. Postoji nekoliko vrsta tih operacija. Naprimjer, Švajcarci to rade o trošku socijalnog osiguranja. Zašto? Zato što znaju da će taj debeli pacijent koji ima preko ide na telesne težine 50-60 kilograma i više, biti mnogo skuplji za zdravstveno osiguranje, jer mora da dobije šećer, mora da mu kalira kičma, kukovi, kolena. Znači, on će biti kroz neki duži vremenski period rekao skuplji i oni to rade džabe. Inače, to vrlo sofisticirana, teška hirurgija u kojoj se, evo, čitamo i svesni smo i čuli smo, ponekad izgubi život. Najbolje je da se krene od početka i ukoliko je moguće da čovjek stavi prst na čelo i da kaže ok, sada rešavam da okrenem drugi list, jednostavno je nemoguće ovako. Ja mnogo razgovaram sa pacijentima. Moje često razgovori sa pacijentom, bilo koja da je intervencija u pitanju, traju duže nego operacija sama, nego intervencija sama. Nekada su to višesatni razgovori, nekada su to seanse, ali mi ne smemo, naša misija je da mi pacijentima pričamo i da probamo, bez obzira što od toga živimo i što na tome zarađujemo, da probamo da najmanjom mogućom procedurom postignemo najveći mogući efekat. Najmanja procedura je priča, razgovor. I ona se negde naplaćuje kao pregled.
Ali nije bitno da li ćemo pričati 5 minuta. To je luksus koji mogu sebi da dozvolim. Kada pre neki dan se neki kolega žali, kaže, pa ja mogu, imam kao pedijatar, imam samo 10 minuta razgovora, treba da ubedim i roditelje i dete, treba vakcina, treba pregled, treba klinici, treba ovo, treba ono. Oni nemaju taj luksus. Ja imam taj luksus da ću da žrtvujem svoje vreme, bez obzira što ću da naplatim pregled. Pregled ne mogu da naplatite u odnosu koliko traje razgovor s pacijentom. Ali nekada stvarno pričam sa pacijentom i po sat i po dva. Znaju to moji pacijenti. Ovde direktno kažem pacijentima, znate kako? Često čujemo one priče, pa ja ništa ne jedem. Ne znam zašto sam ovakva i kako sam ovakva. I znate šta? Ajde malo da vam ispričam jednu priču. Ne daj Bože imate saobraćajnu nesreću, padnete, slomite vilicu. Znate kako se leči vilica? Slomljena vilica. Tako što se žicom veže gornja za donju. Ovako. 3 nedelje. Nema ni jedan da nije oslabio. Bio mršav ili debeo, hteo ili ne hteo. Znači, nemojte da pričamo na taj način, ne jedem ništa, ne znam od čega sam ovako. To je nemoguće. E sad, ajdemo dalje. Da probamo da u principu uvedemo negde red. I ono što je najbolje ukoliko je moguće, profesionalna pomoć nutricioniste, koja uopšte nije laka. Kažu ljudi, ok, ja ću se pridržavam toga. Nije lako pridržavati se u vreme gdje treba da zaradite i da radite, da imate 7 obroka dnevno. Nutricionista kaže, ok, morate da imate, morate i doručak, i užinu, i ručak, i užinu, i večera, i ne znam, i tako da. I to tačno onako kako je propisano, jer će tada padati telesna težina. E sad, ljudi neki ne mogu, neki iz objektivnih, neki iz manje objektivnih razloga i tako dalje, to postignu. Sljedeće, ugradnja balona u želuc ili gutanje balona. Jedna vrlo jednostavna procedura koja se radi, mi smo stavili, ja mislim, sada već negde oko 600 balona, znači veliko iskustvo imamo u tome. To je jedna relativno bezazljena procedura, jer je na granici operativnog zahvata pacijent u uslovima analgosedacije, što je spavanje. Ubacimo balon u želuc, napumpamo ga sa pol litre fiziološkog rastvora i stavimo metilensko plavo, boju za farbanje kolača. Znači, ako pukne balon, mokri plavo vidi da se nešto desilo. Za sada nije pukao ni jedan od tih 600. Balon sam po sebi se dekonektuje i on ima zapreminu pola litra. Koliki god da smo mi, kaže ljudi, raširio mi se želudac ovakav, onakav. Zapremin želudac uvek ista, litar i pol do 2. Znači ta priča ne važi? Ta priča ne važi. Može čovjek kad jede više pa kao eto dok mu se smanje. Ne možete želudac se raširi pa nekome možda stane duplo više nego nekom drugom. To je sve negde u centralnom nervnom sistemu. Ali taj balon udara u zidove želudca, šalje impuls mozgu da je želudac pun, trećinu pun, i vi sa malim unosom niskokalorične hrane budete duže vremena siti. Znači, ako ste od, ne znam, kašike ili 2-3 kašike nekog pirinča kuvanog bili siti 15 minuta, bit ćete siti 5 sati uz balon. A čekajte, se to isti efekt se postiže i smanjenjem želuca? Dakle, da on prima manje hrane. Ali smanjenje želuca podrazumeva da želuc koji ima jedan oblik, da kažem, bubrega ili pasulje i tako dalje, da vi ulazite unutra, radite operaciju gde praktično sečete, izbacujete i ušivate deo želuca. I to je irreverzibilno, kako mi kažemo, nepovratno. Nikada više neće moći taj želuc da bude kao što nekad bio. A ovde vi u principu zadržavate kompletnu zapreminu, ništa ne radite, ništa ne sečete, ništa ne ušivate, nemate sa te strane rizik, već samo dovedete organizam u stanje da unosi manju količinu hrane. Balon stoji godinu dana, za to vreme se disciplinujete. Pa kažu ljudi, pa kao šta ću kad izvadim balon? Pa čekajte, gledajte, ako ste skinuli 30-40 kg, nosite drugačiju garderobu, drugačije bavite sportom, drugačije ste u svojim očima u ogledalu, drugačije ste u očima ljudi sa kojima se družite, pa valja je to dovoljna motivacija da nastavite tim putem. A kod oni koji su smanjili želudac, znači hiruškim putem, ili postoji neki rizik, sad je on odlučio, nema veze, on će da jede, ono što kažu ljudi se prijedaju. Ne, ne može. Znači ne može. On, gledajte, on u principu, ako se natera, godinu i po dana je otprilike neki kritični period. Posle toga težina čak i sa skraćenim i smanjenim želucem može ponovo da raste. Može ponovo da raste. Znači ti godinu i po dana treba nadoknade, treba kontrole, treba videti kakva je krvna slika i tako dalje, kakva je gvožđe, nekada mora da se dodaje i tako dalje. I to je neki kritični period. Međutim, naš organizam se po prirodi stvari, po definiciji, bori protiv toga. Kao kad vi ne unesete tu količinu hrane, posetite onu ogromnu glad. On odjednom kaže, ok, unošena određena količina hrane, sad odjednom nema. Šta se dešava? Vuče ručnu, metabolizam se menja polako, štedi se. Polako se tekar kaže, ja, znate, slabio sam, na primjer, toliko i toliko nedeljno, pa je odjednom to stalo. I kaže, ljudi, gledajte, fiziološko slabljenje se zove pola kilograma nedeljno. Ove kupus dijete, ove neke iskrane koje viđemo kao reklama na televiziji. Imamo liposukcijsku neku dijetu.
Mislim, ne... Moje mišljenje o to, ne moje mišljenje, mišljenje cele stručne javnosti je da je to potpuna katastrofa. Mislim, moje lično mišljenje, to stvarno ne sme da se radi. To je atak na metabolizam. To je atak na hormone. To je atak na sve sisteme koje imam u našem organizmu. I gledajte, normalno slavljenje se zove kad ljudi kažu, ja, pa znate kako, ja bih da oslabim 5 kila pred novu godinu, super, nema problema, skinite 5, dobit ćete 7. Skinite 7, dobit ćete 12. Skinite 12, dobit ćete 15. Ne može, to nije pristup i to je kontraproduktivno i veoma štetno. Ali, nevjerovatni su ljudi. Znači, slušam dve žene u apoteci, kaže, napila sam one čaje za mršavljanje ili uzimala sam one tablete za mršavljanje i kaže, pa kaže, ništa se ni desilo. Pa šta sad radiš? Pa sad uzimam duplu dozu. Pa čekajte, da li je to moguće? Neće to doneti nikakav efekat. Kada ljudi slabe, im kažem, pola kilograma nedeljno je fiziološki. Šta to znači? Koliko ima godina nedelja? 52. Znači, to je 26 kilograma za godinu dana. Vi kad vidite nekoga bez 25 kilo, vi kažete, jesu ovaj razbora, šta mu je? Mnogo je oslabio. E, to je normalno. Ako brzo prolazi to vreme, bilo koje vreme za koje mi kukamo, brzo prolazi vreme, pa brzo prolazi i ovo vreme će proći i ovo vreme kada ne jedete ništa. Isto oslabit ćete tih 26 kilograma. I to će valjda biti motiv da nastavite iduće godine održavate. Kada organizam drži izbalansiranu težinu godinu, godinu i po dana, tada se, da kažem, naš metabolizam malo prebaždari na tu novo nastalu kao na svoju osnovnu. I onda se teško gojite. Onda nema jojo efekta. Ako ovo skinete 3, dobijete 6, kad prekinete, skinete 9, dobijete 12, to onda upadate u jedan začarni krug. I onda iz njega je vrlo težak izlaz. Znači, savjetujem najpre, ako je moguće nutricionista, ako ne, balon, ako ne, ni to, ajmo na skraćenje želuca. Spominjali smo 90. i spominjamo ovo vreme sada. Kada je vama kao lekaru bilo najteže, ali dok ste bili u ovoj zemlji? Dakle, prosto vi niste mogli da ostanete imuni na ono što se i politički dešavalo u ovoj zemlji. Mi smo 90. uveli neki višepartijski sistem, ili smo bar mislili da jesmo. Imali smo taj neki jednopartijski pre toga. Posle je došao 5. oktobar, kao, došla je demokratija. Jeste li osetili sve to negde na svojoj koži, pre svega kao profesionalac, kao lekar, tu tranziciju, ajde da kažemo, od nekog socijalističkog sistema, pa više stranačije, pa eto sad do tih demokratskih promjena 2000-ih. Jeste se nadali nečemu, jer su vam izneverene nade? Znate šta, ja mislim da smo svi negde pomalo iznevereni koji smo očekivali, konkretno te neke 2000. godine. Ja sam mislio da ćemo mi biti, na primjer, ove neke 2020. 23. u kojoj smo sada, ja sam mislio da ćemo biti Švajcarska za Ameriku. To je bila taka količina entuzijazma, ne znam da sam se dobro izrazio, ali mislio sam, evo, sada smo se najzad otvorili, prošle ovo sve, sad mi možemo da idemo samo ogromnim koracima napred. Međutim, verovatno je ta politika mnogo čudna i prijamčiva stvar i kada ljudi negde krenu tim putem, onda neki ideali za koji su se zalagali prosto se negde istope, stanu, počinju da se stavljaju klipove u točkove jedni drugima, onda neko za koga ste glasali ili zalagali se prosto vas razočara svojim stavom, pa se onda negde povučete. U pravu ste, u potpunosti, očekivali smo i mislio sam da ćemo biti daleko dalje nego što smo sada. Mi sada, evo čitam, treba da otvaramo neka poglavlja. Ne razumijem se, niti se bavim politikom, ali opet ne može niko od nas da bude, da kažem, imun na nju. To je sve, politika ušla u sve sfere. Da, jer kažu da je taj prelomni trenutak kad su ljudi koji su verovali da će nam biti bolje se zapravo završio od tog 12. marta kada je Zoran Đinđić ubijen. Jer i vama delovalo to da ćemo se mi možda vratiti u te neke 90. i da... Jeste, kako da ne. Ja mislim da je to bio najsvetliji trenutak naše politike do tog trenutka kada je, nažalost, eto, Zoran Đinđić ubijen. Mislim da smo ga, nažalost, pravovremeno lišili života da ne bi napredovali koracima kojima smo mogli da napredujemo. Moje uverenje je tada bilo takvo i tada sam praktično, da kažem, negde politički uvenuo i prestao da se negde, da kažem, koliko god mogu, bavim time. Ja ne mogu da zaboravim, znate,
sada jeste u zdravstvu, pa i u privatnom zdravstvu, ne mogu da kažem, mnogo bolja situacija nego što je bila 90-ih, pa i početkom 2000-ih, pa i 2000-ih, bolja situacija. Jer se promenio prosto odnos i pritisak javnosti je postao negde drugačiji. Ja nikad ne mogu da zaboravim i sada pričam, molim vas, evo kad je država u pitanju, čujemo svi da se dešavaju nestručna lečenja koje se završavaju sa unakaženjima, letalnim ishodima, smrtnim i tako dalje. I da se, kažem, pa dobro, i pitam inspekciju, pa dobro, zašto ne idete u te neke, pa kaže, oni nisu registrovani. Mi ne možemo da idemo kod njih, mi nemamo ovlašćenja da odemo u neregistrovanu ordinaciju, mi moramo da dođemo kod vas koji ste registrovani. Ja sam tamo negde ranih 90-ih ulazi inspektorka kod mene i kaže, doktore, jeste se vi uplašili? Pa rekao, jesam. Ja znam da niste ovde došli da me nagradite, niste mi donali nikakvu medalju. Ja mogu rekao, ja nešto vas da zamolim. Kaže, šta? Pa da se skinete goli, legnete na operacioni stoj, ja ću staviti masku, kapu, uzem skalpel i da vam prilazim, da vidim da li ćete se uplašiti. On kaže, ju, kako to razgovarate sa mnom? Rekao, izvinite, svako se plaši nečeg nepoznatog. Vi ne znate čime, znate čime se bavim, ali se plašite od onoga što ću vam uraditi. Ja se plašim od onoga zbog čega ste vi došli. Sada moram da priznam da sada toga gotovo da nema sa te strane. Ali opet, mislim da nismo dovoljno uradili. Evo, imali smo slučaj, ne znam, maser i cvećarka ili mesar ili šta li već bilo, radili su i to je odjeknulo u svim medijima. Evo, niko to nije osvetio, ja ne znam rezultat te istrage. Šta se desilo? Znači, započnemo neku stvar, ali ne dovedemo do kraja. Mi moramo na kraju, gledajte, to je zločin s predumišljajem po meni. To je takođe zdravstvena politika velikih razmera, u kojoj mogu da kažem da se razumem. Ne razumem se u ovu neku drugu, ali u ovu se i tekako razumem. Gledajte, mi moramo da dovedemo neku situaciju do kraja. To nije isto kao kad se desi da se nekom kolegi koji je visoko stručan desila komplikacija, možda nisu uslovi kakvi, ili registracija nije bila kako treba, i tako dalje. Ali je čovjek bio visoko obrazovan, stručan, završio 2 specijalizacije, 3 i tako dalje. Znači imamo taj slučaj, to je jedno, ali imamo slučaj gde imate čovjeka koji je napravio zločin s predumišljajem, falsifikovao diplomu, stavio iznad, dao reklamu, doveo pacijenta, ubedio ga da zna da radi ono što ne zna da radi i uradio mu operaciju i unakazio ga. Pa gledajte to, za mene je to za doživotnu robiju, kako da kaže. To nije obično zlo, ali mi nismo izgleda dorasli tome, pa takav neko bi završio u nekoj ozbiljnoj zemlji zaista na doživotnoj robi. I pa koliko je tu prekršaja? Znači, to nije samo jedan, to je planirano da se uradi. To je sa debelim predimišljajem. E, ta neka zdravstvena politika nam fali da zaštite i nas od pacijenata i pacijente od nas. Od nas, kad kažemo od nas. Znači, ne sme nestručno da se uradi. Tu plediram i na mlađe kolege. Ja školujem momentalno u bolnici 4 ili 5 specijalizanata plastične hirurgije. Molim vas, to su mladi ljudi, željni znanja, ali to u principu košta. Kad neko pita gde ide taj novac, pa eto, ide to što zaradimo između ostalog. I mislim da je to negde najvažniji segment na kome se radi, a to je da ostavite trag iza sebe, da imate mlade ljude koji će da uče i da nastave da polako putem kojim ste krenuli nastave, da oni posle toga uče nekog, jer to je jedini način na koji možemo da pobedimo ovakve stvari. I za kraj, ova emisija se zove Lično i mislim da nema ličnije priče od onoga što ste vi i vaš brat uradili u smislu tog partnerstva divnog sve te godine. Nedostaje, mislim, izlišno je reći koliko nedostaje kao brata, ali i kao partner u celom poslu i kao kolega i kao neko koji je tu bio sa vama i vi uz njega ceo život. Da. Da, potpuno ste u pravu. To je sada je već godinu dana kako on je među nama i to je, znate, kad vas on je ostavio veliki trag ne samo u domaćoj medicini i plastičnoj hirurgiji, već u svetskoj. On je bio generalni sekretar ISEF-a, internacionalnog udruženja svih plastičnih hirurga sveta. I mislim da je to funkcija koju će teško neko drugi sa ovih prostora dotaknuti. I on je i objavio knjigu, čovjek koji je proputovao ceo svet i sve zemlje sveta, jer je bio osnivač praktično tih nekih udruženja za plastičnu hirurgiju širom sveta. Naravno da mi mnogo nedostaje
i savetodavno i bratski i je li to postovi, teže kad ste lekar? Mislim, sad je možda da niste lekar, da ste se bavili nekim drugim zanimanjem, jer biste tu možda njegovu bolest lakše podneli, možda kad ste lekar pa više znate, pa ne možete, na primjer, da pomogne, ali to je teže čoveku. Na neki način je zaista teže, jer se suočite nekada, znate, nemoć, pogotovo kad se bavite hirurgijom. Ne bih odobrao hirurgiju da nismo negde egzaktni i da ne želimo da egzaktno pomognemo. Onda se suočite sa bolešću koja nije iz naše oblasti uopšte i kažete, pogledajte, ovo je incidenca, znači ja mislim naš akademik i prijatelj, profesor Vlada Kostić, je predsednik Evropskog udruženja za lečenje te bolesti od koje je brat preminuo i kaže, incidenca je, kako kažu, jedan u milion. Ima ih 500 u Evropi. I eto ga, taj jedan od milion je baš nekako napravio, ne znam kako, i odabrao ne samo njega, ima još slučajeva, to sam posle toga saznao, ali posle, pomislite, da li je moguće da se to eto baš njemu, odnosno, desi na takav način i u takvim spletom okolnosti da budete u toj nekoj statistici koja se zove jedan od milion. Da, na to čovjek ne može da se pripremi. Zapravo, nema tu pripreme. Da, i imam utisak da možda čovjek vraća film i razmišlja da li je nešto prouzrokovalo to, iako najverovatnije vi kao lekar znate da nije, ali čovjek traži neke odgovore, jer se nekada pitate prosto da li smo mogli nešto da radimo drugačije, da ne radimo ovoliko, da budemo možda, ne znam, više jedno uz drugo, više da, ne znam, putujemo, da, jer prosto, ili imate takvo razmišljanje? Nemam. Ne. Nemam. Moram da priznam da sam zaista sad kad pogledam unazad i dobijam tu i svedočenja prijatelja vrlo često da živote koje smo živeli, koje ja živim i dalje i koje brat proživeo su zaista bili obogaćeni velikim iskustvom i profesionalnim zadovoljstvima, ali i mnogobrojnim putovanjima i susretima sa kolegama i donošenjem novih znanja. Mislim da smo zaista, što bi rekli, živeli bogato, brzo, bezuslovno, žrtvovali se dosta. Nisu to bila putovanja kao danas kad vam neko nudi sve na tanjiru pa kaže evo napravio sam itinerar, idete tu, bit ćete ovde. Mi smo počinjali da putujemo i ne mogu da zaboravim nikada ta putovanja ranih 80-ih godina kada su neki naši vršnjaci rekli ja idem ove godine, ne znam, da kupim Vespu ili da otputujem tamo ili da kupim garderobu, nas dvojica rančeve na leđa i odem u Indiju, Nepal ili ne znam već gde na 3-4 meseca gdje nam je budžet bio dolar ili dva dnevno. Tako da živeći takvu vrstu života ili odemo za Južnu Ameriku i ostanemo po nekoliko meseci sa isto nekim minimalnim budžetom. I kad to danas pokušavam da objasnimo našoj deci, znači da kažu, zaista neverovatno kako ste imali možda neku viziju tada, pre toliko i toliko godina, pre 35 godina od ovog nekog trenutka, da živite takav neki život. Ali prosto nešto nas je vodilo i nosilo i ne mogu da kažem, nema zadrške, živjeli smo bez zadrške i nemam žaljenje za to nešto stvari. Sada bi nešto drugo promenio, ne bih ništa. I ono što moram da napomenem, vi ste radili i pomagali ste mnogima. Koliko je javnosti poznat, da ste radili mnoge operacije besplatno. Slučaj sa ženom koju je tukao muž, jel tako beše bilo, koje su oči stradale. Mislim, volao bi da i to kažete, jer davno sam razgovarao sa profesorom Radanom Đodićem i on mi je rekao da dobar hirurg mora pre svega bude dobar čovek. I to negde se iz vaše biografije vidi. I želeo bi eto za kraj da ispričate i tu priču i da eto time i završimo. Pa bilo je mnogo zaista humanitarnih intervencija i bit će ih, nadam se, i ja to prenosim i na mlađu generaciju. Ne možete nekada, dobijem ja i mnogo pisama i mnogo zahteva i teško je, niste u mogućnosti da odgovorite svima. Jedan od slučajeva koji zaista neću zaboraviti, mislim da je bila 99. godina kad se muž vratio, bio je mobilisan i tako dalje. Nije tu bilo nekog nasilja, ali on čovjek otvorio, skinuo opasnost, stavio sa bombom, bomba je pukla, ženi izbila oko, ona je bila u 9. mjesecu trudnoće, on je ostao mrtav na mestu i tako dalje. Ona je imala mnogo gelera u grudima, nije imala oko i tako dalje. Naišla je posle na drugog partnera, ona se tada porodila, rodila sina i tako dalje. Sve je to pošlo jednim drugim tokom. A onda smo došli mi, ja sam okupio jednu ekipu prijatelja, oftalmologa, umetnika, rekonstruisali, napravili protezu očne jabučice,
vezali to tako da ona praktično dobila isto oko kao drugo, to je bilo neprimetno, rekonstruisali dojku, izvadili gelere, rekonstruisali lice koliko smo mogli, mišići i tako dalje. Tako da to je jedna od, eto, situacija, takvih je bilo dosta, da kažem, pacijentkinje. Radili smo i nekoliko sezona, serijala, jedan se zva Moje novo ja, drugi se zove Trenutak i sna i tako dalje. Sve su to neke priče koje su dosta imaju, da kažem, tu neku, ja to nemam da kažem humanitarnu crtu, ali dobro, neka se zove i tako, ali znate, kad radite takvu vrstu stvari, to vas negde toliko hrani, toliko, da kažem, vam diže neku profesionalno zadovoljstvo, da kad završite takvu operaciju, osjećate jedno olakšanje. Čak i to nekada možda nije ni na svesnom nivou, ali osjećate kao da ste jedno brdo premestili na suprotan kraj. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i što ste bili kod nas. Hvala i vama. Svako dobro i hvala na gledanju. Prijetno.